Preventiva je glavni, da kažem, glavna stvar koja treba da predupredi vanredne događaje, ukoliko naravno do njih mora da dođe. Na osnovu preporuka i uputstava Sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije i samog Republičkog štaba za vanredne situacije Republike Srbije, najprije su održani u proteklih nekoliko nedelja sastanci opštinskih štabova, a nakon toga su sve ono što su oni razmatrali i usvojili kao zaključke danas u svojim izveštajima dali na Okružnom štabu za vanredne situacije. Opšti zaključak da su sve zimske službe pri javnim komunalnim preduzećima, ono što interesuje građane celog Pirotskog okruga, da su one spremne za nastupajuću zimsku sezonu, dakle i mehanizacija je spremna, obezbeđene su i dovoljne količine soli, vodeći se računa naravno i o putevima drugog reda prema selima. Crveni krst je spreman u slučaju ugroženosti stanovništva i odsecanja puteva, putnih pravaca, u stvari od grada. Zdravstvene ustanove, odnosno domovi zdravlja, su takođe izrazili spremnost da u slučaju niskih temperatura, pojave snega i leda, reaguju i budu pripravne. Mi naravno nemamo neke pouzdane prognoze kako nas zima očekuje, ali ponovo kažem, preventiva je najvažnija, tako da smo na današnjem sastanku na neki način pripremili i obavezali sve opštinske štabove da u slučaju oštre zime i u slučaju snega i leda budu u pripravnosti. Takođe, jedna od tačaka dnevnog reda bila je i stanje u vezi sa iregularnim migrantima, odnosno sa građanima Sirije, Afganistana, Iraka i tako dalje, koji prolaze preko Pirotskog okruga, odnosno prolaze kroz Srbiju i idu put zapadne Evrope. Po toj tački je bio izvestilac načelnik regionalnog centra granične policije prema Republici Bugarskoj, gospodin Nenad Vučić, koji nas je obavestio o svim aktivnostima koje poslednjih više meseci sprovode organi granične policije. Na sreću, nema ekcesa, javna bezbednost je na zavidnom nivou, isto tako i kada je reč o zdravstvenoj bezbednosti i eventualnoj pojavi nekih zaraznih bolesti koje, složit ćete se, mogu i da se očekuju, dakle, nema drastičnih primera. Sve je za sada u granicama normale, stanje je u redu, ali mi smo na ovom sastanku morali da upoznamo članove Okružnog štaba za vanredne situacije sa problematikom i da pozovemo pre svega zdravstvene institucije, računajući domove zdravlja i Zavod za javno zdravlje i sekundarne ustanove zdravstvene zaštite kao što je bolnica, da sa svojim lekarima, sa medicinskim osobljem eventualno budu spremni u slučaju, tako kažem, nekih okolnosti koje mogu da se očekuju.